Moraš neki vuk. Normalno. Nego lovi. Normalno. Ti znam. O, ima neke, gle. Evo kiša, da. Evo je, e! E! Šta je to? Lignja, e! Lignja, gledaj. I to lijepa, gledaj ovo, e. Na džik. Ujebote, dobra, e. Na džik. Vidiš, hoće ono, gledaj kak je lijepa, evo. Jebeno, e. Ovako tanko. Evo, ovako je bilo, ovako. Evo, ovako je bilo. Da. I tu je ovaj gosta tamo na, gdje se ono kutaj. Pa da. Donjeta, slika, pa. Jesa, stika, ako je, e. Boš je velika. Ok. Samo je kjeti gurnije tu da ti. Je, da. Dobro se zapiknulo. Čekaj, imam tu. Tu je, da se nije zapišila, ne bi uspišila. Evo, ne treba, budem se. Evo. Baš je lijepa, e. Ajde, koliko vas ima doma? Četiri, ajde, prva, druga, treća, ajde. Znači, tu su lignje.